Bajki z podziemia. Dobro večer, dragi gledalci. Evo nas u Bajkama iz podziemia opet. Drugi part ili deo dva sa Branković Zoranom, zvanim Lepim. Dečakom, jedan od tri braće Branković iz braće Jerkovića. Prva zgrada do Kneleta Kneževića, koga ste svi citirali uvek i postavljali meni bezbroj pitanja, čak i dan danas kad mi kažete kakav si u sadašnjem vremenu, kakav si sa Kneletom, pa mrtav hladan, jer čovek je mrtav već evo koliko godina, i nemojte pitati tako, nego već jednom da zaključimo. Lepi, dobroveče. Hvala ti što si došao. Ja ne volim da te zovem Lepi, ti si uvek za mene Zoki. Tako. Moj mlađi drug. Družili smo se i u braći Jerkoviće i svuda po gradu. Znaš svaku priču, svaki jači događaj koji se dogodio u gradu. Ja se izvinjam, Hristo Voskrese. Vojstino Voskrese, dobrodošao. Pa onda ćemo da nastavimo sada dalje. Znam, brate, sve priče, eto ti pitaj, ja sam tu. Ti znaš iz onoga doba kada je na Voždovcu bilo takav priliv imena, kakav je odnos snaga bio i na ruke, i na utoke, i na mangupiranju u gradu, i na autoriteti, koji imaš mekar zašta, ko je kakav bio, koliko se držao, kako su grupe počele da se ocepljuju, ko se više s drugima družio, i kad je uletela Gudra, jednostavno nastao je džumbus. Jeste, brate. Priča nam malo o tome, o to dobu najviše vole da čuju šta se desilo s braće Jerkovićima, sa tim ljudima koji su bili bukvalno najjači, ono, najviše imena je izniklo odanda. Pa, brate, šta bi ti rekao, mislim, sve ostalo zna, ja ću da pričam, nije problem, ali kažem ti, pojavilo se, na primer, taj Žabac Lagudžin, on je prvi to doneo u kraj. Mnogi znaju kad se desio incident ispred Luva, kad sam ja video mog brata pokojnog Rukija sa njime, ja sam uzdao štanglu i zlupo sam u ceo auto. Razumeš, ja nisam bio za to da se njih dvoje druže. Ja sam znao da on, pa je povlačio i Kneleta pomalo, ali se Knele nije dao, ipak nije bio za takve stvari. Ja sam čak štitio Kneleta i govorio mu, nemoj sa Žabcem da se družiš, jer on je i narkoman, a i tamo po kraju počeo je da truje ljude, da uvlači u onaj pakao iz koga je retko ko izašao. Ništa, ajmo na trenutak sada na reklame. Ja smo izgubili ono na početku, malo smo kasnili sa emisijom, razumite nas, da još malo sumiramo neke teme pa se čujemo za par minuta. Dragi gledalci, opet smo nazad u studiju. Ovdje nam je gost Lepi Branković, Zoran, jedan od tri braće iz braće Jerkovića. Fantastično vreme, iznikli su mnogi klinci u neke mangupe. Uvek su nas zvali, policija nas je zvala bitanke, lopovi, kriminalci, ludaci i tako dalje. A opet, to su bili mangupi, šmekeri, žestoki momci. Nismo se čak zvali ni kriminalci, ali ta dela koje smo u početku krenuli da radimo, to je ona bila maloletna delikvencija, malo ovo ono, mogli su i da nas više ukore nego toliko da vas seku sa domovima. Ja znam da su sva trojica braća bili rigorozno kažnjavani i da ste stano bili u onoj 12. stanici. Pa ne samo to, gledao si od oca Batine kako su dobijali, video si mi. I Bane, da, tvoj Bane. Tuko nas je kao konje, pa znaš sve. Sve znam, celu priliku u tvojoj kući. Nesebično sam znao da donesem stvari Benetton iz Italije, ja i pokojni Pižon, Nišlija pokojni, Srđan Pantelić pokojni, hvala Bogu, Jim je bio živ i ostao živ. Mi smo skupljani nekako i davali našim drugarima tu iz kraja, i kad nismo bili dobri, kad jesmo, znamo kakve su to muke, donosili smo garderobu, novac. Pižona našeg, eto, njega smo zaboravili da pomenemo, naš Pižon, naš drug, sjećam se koliko te on voleo, koliko je za tebe teo.
pa čak ne znam, onaj prca sa Zvezdare, kad je neke loše stvari u Zabelju pričao za tebe, on plače. I meni kaže, pusti me, brate, tako izbodne, molim te, pusti me. Da. A ja mu kažem, dobro, ne diram ti Adžiba, kom ti je, nemoj da diraš Kristijana, razumiš? Ja klino, šta, 19, 20 godina je kad sam došao u Zabelju, razumiš? Koja ti je najjača akcija tamo u braći Jerkovića što se odigrala? El sa Murijom, el sa nekim od, ajde da kažem, Mangupa ili Krimosa, tih 80-ih, 90-ih, koliko se sećaš? Što sam video, misliš? Da, i što si učestvovao. Ti si imao mnogo. Da, jesam, a ja se ne mogu ni setim više. Ja sam, na primjer, bio mali, kad sam, tako sam i učio, kad sam video da su Zoran Nedović, Šok i šta nam ovi, pokojnog Ranka Rubežića, on je sedio u nekom Opelu kao suvozač, neko je gađao, ja sam za sena pikselom u staklo, brate. Oni su otišli kolima, valjda, po oružje, šta već, dok su se vratili, nekog od tih Mankopa nije bilo, razumeš? Zoran je tad bio u kolicima invalidskim, sećam se, bio sam mali, znaš. I tako smo mi neke stvari učili od njih, znaš. Posle vremena, kažem ti, došao sam u tu Zabelu jako mlad. Pa sam pored Borisa Petkova tako imao, razumeš šta znam. Pa bilo je svega, mislim sad... To su svi dolazili u Luv, el' tako? Pa jeste, u to vreme, tu su se kačali. U našoj generaciji, ono kad smo mi, znači, bili... A tu si i Simenda zakačio sa mnom iz čistog mira. Pa, to su huškali drugi svi, razumeš. Simenda je... Koliko ja znam, bio ono korektan momak, ja nemam ništa loše da kažem za njega. Tada je bio sa jednim opasnim momkom, Vanjom Jovovićem, non-stop. Jeste, da, da. Mirza je bio tu pored njega, isto opasan momak, pucač. Pa, brate, kad je Ranko ranio Simendu i Crnogorca. Ne, ne, i ovog, Simendu i Mirka Vasiljevića. Da, Crnogorca. Kako ne, da, od Mirke Vasiljevića otac. Mi smo ga zvali Mirko Crnogorac. Da, naš čiji je to otac? Ma kako, ne znam. Mirke Vasiljević, glumica, ovo je to njen otac. Tako je, tako je. Da. I kažem ti, ja sam bio skoro tu kad je on pucao u njih, jer on je mi izbušio gumu, po snegu pustio ih do Svetera i tamo, kod Crvene Svetera, je pucao na njih, razumiješ. Jeste. A u Luvu se dešavalo najviše tih čarki, pucijevi šta znam. Ranko je poranjavao 10 ljudi ekspresno u nekom kratkom roku. Pa, baš... Baš u kratkom roku, da. Bio je jako prek, jako opasan čovjek. Bio je, kažu, mislim, ja sam gledao... Da, Šulc. Da, ja sam gledao, ja sam sa Mišom Čehom baš. Nas je otac tamo kod Miše zaposlio da radimo, da nam ne bi pravi probleme. Ja sa Mišom Čehom odem u Tiffany, kao na toplu čokoladu, šta već. Sedi Bižić i ekipa, a stvarno Bižić bio tada ono strah i trepet, pokojni Bižić. Pandur na pandurima, ona drtil u temen. Tako je, ali ulazi Baja, tad sam ja u principu prvi put video Dark, ovog Ranka. Ranka Rubežić. Da, da, da. I ja sa Mišom i svojima sam kao dete, šta radio, taj dan šmirlo tamo, šta mi Miša dao bi. Zato on je ušao. I ne znam, nešto mu je rekao bio Bižić, ali ja ne mogu da se setim, a nisam ni toliko ni, znaš, nisam znao ko je čovek u mantilu i sa rukom u džepu, znaš. Sad, da li je držao tu bombu? Uvijek je tako išao. On je tako isponižavao tog Bižića. Mislim, obojica su mrtvi. Ovaj neki milaka zemlja obojica, kažem. Tako ga isponižavao, naručio kapućino, popio kapućino i okrenuo se i otišao. Misliš da je smio nešto Bižić da mu kaže? Ma te, Ranko Rubežiću je... Moglo samo da se onako na onaj način ubije ili da se ne razgovara s njim na bilo kakve. Za njega nije postojalo ni lepo pričanje, ni ružno pričanje. Ne, kažem ti, meni je Boris Petkov, ja sam s Borisom Petkovom proveo sam i dane i noći i stvarno to je čovek koji je mene fascinirao nekim njegovim ponašanjem u to vreme kad smo se počeli družiti ono 91. drugi ono kad beše i on je meni pričao, kaže, ili da ga ubijemo, ili da se sklonimo iz Srbije, razumeš, da odemo negde. Znači, kak i ne iz Beograda, nego uopšte iz Srbije. Davo je zadatke, brate, mili, katastrofalne ljudima. I kažem ti, Boris Petkov je bio jako ozbiljan tip, ali je prezao od njega i, mislim, prezao. Pričao je o njemu i govorio mnogo da je mnogo bio ozbiljan i da je mnogo bio preke naravi i da nije praštao. Da li će takvi preki, afektni revolveraši ikad više biti u Srbiji? Pa,
Ja mislim da je jako teško. Eto, gledam ove klince sada, šta znam, kao treniraju nešto malo, ovo ono, kao neki voks i to i kao sad. Našao je mene da mi kao nešto kao, znaš. Mislim... E ti se dešavaju te stvari? Pa, desi mi se, znaš već šta moram. Pa desi se svašta. Pa šta ću? Šta ću? Mislim, ne daj Bož da me neko ponizi, ali šta ću, znam, već odem tamo da je trebam i... Znaš već kako i šta. I onda kad, evo da kad, ajde, puši, kad on... Dobro. Onda ide Kraljević Marko. Tako je. I kažem ti, ali takvi se teško rađe, veri mi. Nas su naši očevi učili, kao što su nas učili, da budemo pošteni, da budemo fair, korektni. Ovo sve što je, verovatno smo mi, taj prekid što je ta policija napravila između nas, jer nas je sve smestila u zatvor, tebe, sad, stavljam i sebe. Celu jednu generaciju. Tako je. Da niko nije imao hrabrosti, bilo je to pojedinaca. Nisu imali da prenesu, nisu umeli da prenesu to. Znaš, bio je tu taj Đorđe Božović Giška, bio je tu taj Knele, bilo je tu tih ljudi, razumiješ, šta je Arkan i šta znam. Ali, oni su se više bavili tim ratom, koji nas je sve unazadio i našu decu. Razumiješ, i nas i našu decu, nažalost. Tako da se niko nije toliko borio. Misliš da se nekako kriminalna skupina ili ta elita podijelila na ove što su se bavili politikom, ratom i malo sarađivala sa policijom i na ove koji su bili slobodni igrači, bili totalno na ulici, završili po zatvorima sveta. Pa znaš već kako je bio. Ali Gile je bio legenda. Giška je... Ali bio je veliki patriota. Mnogo robije ovaj... Tako je. Ali je bio veliki patriota i tako da... ti ljudi koji su trebali prednosti generacijama više se bavili tim ratom, ne kažem svi, dosta njih je bilo ratnih profitera, da ne pominjem imena, znaš ti jako dobro. Voždovac nikad neće imati takvu veličinu. Nikada, kako je bilo, mi kad smo bili, znači nikada, ti znaš kako smo se lepo i družili i slagali i kad treba posvađamo, ali uveče sedimo, jedemo i pijemo i družimo se. I kad su problemi, kao kućići, svi se okupe. Tako je, tako, nema pa. Ja znam da nisam razgovarao sa celim Crvenim soliterom i pola braća Jerkovića. Bila je neka tuča, ako se sećaš, sa nekim Otrovom, sa nekim onima tamo u školi, nekoj u Vojvode Stepe. A oni nisu više živi, to je, da, Otrov i Ugra. Mi smo otišli tamo, ja sam prvi došao u Udri, sa sve najvećim neprijateljima tu. I onda mi je rekao Bane Soliterac posle te tuče, šta ti ovdje vodiš, ti nisi Voždovčan Matrićan, pa mene ste zvali vi, jebote, da vam pomognem. Da, da. Ja sam prvi uleteo, razbio na školi, neka dupla stakla, bio je Biđa onaj, Vejna, svi su bili, sva imena da nam priđa Glamonja, s kojim isto nisam pričao, pa je tuča između nas na Voždovačkoj pijaci, rekla ko je jači i ko je... Ma dobro, Peđa nije bio taj kalibar da bi mogao, znaš kako... Ali je bio glava to groman. Jeste, a da ti kažem, znaš kako, ti si u to vreme imao si poznanstava na sve strane, znaš. Evo ti, na primjer, što ti malo prepominjam tog Tomu boksera, on zna i Peleta i Jareta, znaš, oni su trenirali sa njim. Jaka ekipa bila. Jaka ekipa. Pa si imao vamo na Beogradu svoju ekipu. Legiju, Šikija, naravno. Jova, Kova, svi su bili to. Da, oni Šanjari bili. Srle Inglez. Kako nije, pa seća se Stižovano. Kakvi mangupi, kakvi dobri munci. I Šmeker i Džentlmeni. E, tad nije bilo... Stipe Tatarević. Stipe. Viš kako se ti svega setiš. Naš brat, ja. Dobre. Beše Srle bio u Legiji. Ko je beše bio u Legiji od njih? Pa se vratio... Ugar stariji. Da, Ugar. Ugar stariji je bio u Legiji. Bije sad mu zadnjeli posle. Da. Pa je pobegao posle. Tako je. Sad ti se vratio. Ali su tebe oni svi poštovali, znaš. Ti si bio na više strana... Zvezdara, Novi Beograd, Boleć, Leštani, Gaca. I nije bilo ono jedna ekipa je moja i ja sam kao glavni. Nego sam svuda ima drugare, ekipa. Tako je, što ti malo prekažem, ono, za toalet kad sam krenuo, za Ruke i Gacu iz Boleća. Gaca te voleo, sjećam se, i u Grčkoj bio kod tebe, i došao kod mene ovde, i ne znam, boli mi neke rukavice, šorc, sve od Kristijana ovo, tvoja majka kod mene kad si bio u Grčkoj u zatvoru.
Stalno. Bilo je drugačije druženje nego danas. To ti kažem, ona je došla kod mene da popijemo kafu, tvoja majka. I on je brka, ja zaboravio sam mu ime. Dragan. Jeste. Dobar čovjek, ovaj, bilo je bombardovanje. On je došla kod mene da popijemo kafu. Onda ispala je tu priča, sad ti je Boris Petkov, koji te isto poštovao. Trebali smo neko suđenje ti dođemo. Međutim, nismo da. I ti si onda pao u Grčko i tamo vamo. Onda mi ima često dolazila kod mene. I naravno, kao što si ti meni pomagao, ja sam uvijek tu. I kažem, majka, ja sam nju zvao majka, majka, uvijek. Tako je. Mora da me slušaš, kaže. Nisi me poslušao, vidi, pogledaj kakav se uvranava. Sve smo majke od drugova zvali majke. Onda Boris Petkov tako upadne u neku priču. Ona kaže, sine, Borisovoj devojci je da bio rođendan ili tako nešto. Ona je imala neke fere haljine, šta znam. Kaže, Boris, kupujem sve. Kaže, ajde, evo, zbog Zokija neku cenu, šta znam. Ali i opet se prikupljali onda, kaže, ovo je preko za svog sina. Šta kaže sada za ovo što Buca, Džambas, Ljubiša iz Kanade priča za moju majku da je prostitutka i otac pedofil i tako dalje. Samo zato što sam upucao u oca, što sam ga tukao, što sam provalio da je cinkaro, što je pobjegao iz ove zemlje, zato što je ovdje niko Nikojević bio celog života. Znaš kako, vrate, da ti kažem, ovaj... Ti koji znaš situaciju majku. Da sam ja zbog Kneleta i Žabca i drugih savoždovca krenuo na njih. Jedino je Osman tu ispao, junak. Da, Đole, pokojni, Ganci, onda ovaj, i tu par momaka, ovi su ispali, ono, svi su bežali. Jeste, tako je. Kažem ti, ne znam, nikad ne bi dozvolio, niti sam dozvolio ikada bilo kaže šta neko za tvoju majku dok je bila živa i kad je mrtva bila. Ja sam došao na sahranu, tebe su doveli iz Zabele na sahranu, kad ti je bila majci sahrana. Ovaj, to što mogu da, mislim, gluposti, mogu samo da kažu da je, ti znaš kako si se proveo dok si bio u CZ-u. Ja nisam tako, ja sam dugo boravio u CZ-u, ali ti si od tvoje majke svaki dan na vreme imao ručak. Sjećaš se. Voće, povrće, svega. Imaš i slika dosta tih tamo kad si... Ovaj, to su posebne majke. Znači, naše su majke posebne majke. I onda ovo misli da je dovoljno daleko tamo u Kanadi da tako može da priča. Znaš kako, nemoj da me shvatiš pogrešno. Ja te ljude i ne poznajem. Bucka, kad te dolazimo. Ja te ljudi ne poznajem. Ja znam za to što je bilo između tebe, Kize, Kiza, čuo sam da je dobar momak, on ništa loše tebe ne Kiza kaže. Kiza nije toliko džubre koko je ove. Ovo je uvek bio govno. Ovo je Kiza, čuo sam da tebe ništa loše, Osman te voli. Skoro ne voli mene telefon. Kiza, naravno. I on je dobio od mene čutek i... Da. Ne može da me vole. Ja sam iz Krateža pucu u njihovog oca, jebote. Da. Ja ga ne bi voleo da je Zlatan. Ali... ima neko drugi šmek, sreli smo se jednom posle dugih godina tuča i rasprava i ovaj, bilo je sve u redu i iskulirao sam. Bio sam ja tu sa 6-7 omaka, on je bio sam na sajmu i ni kraj pameti mi nije palo sad nešto da skočim na njega ili sad kad bi sreo Miju ili ovog ili onog. Ti ratovi su, ili te sekire ratne su davno zakopane. Naravno. Ali ovo što radi on, što rade par njih preko javnih mreža, što svašta pričaju, to ne može da se završi. Istine, lako je pisati preko javnih tih društvenih mreža. A kad se sretnemo? Pa to kaže, šta treba, deca da nam ratuje sutra. Nemoj, molim te, nek nam deca lepo žive. Znaš, tako je. Nek su živi, zdravi i nek lepo žive. Nek imaju lepe devojke, nek se lepo ožene, nek imamo da do sutra dočekamo i unučiće. A to što će neko da priča... Što to rade? Što ne dođu kao nekada i kažu, Krile, meni se ne sviđa to i to što pričaš ili radiš i da stanu ispred mene i da kažu... Ja sam sa tim istim Bucom, ja s Kizom nemam kontakt, nic sam imao, ali sa Bucom sam imao kontakt pre možda jedno 2-3 godine i on je mene pitao, nešto je bilo tamo u Veneciji, nekog mog druga je izmakljao, ono... Jeste, dirao mu tamo čer, mog druga, mislim, mog poznanika, kog sam ja poznao i skočio za njega. I kažem ti, izlupo ga je pričao o toj emisiji. I on je mene zvao i tako pitao me za neke stvari. Ja kažem, brate, ja tebi ne mogu da kažem ništa,
loše, razumeš. Jer prvo, ja te ne znam, znam te tamo iz kafane, nismo se mi družili, ni pravili kombinacije, ni leba jeli. S tobom sam ipak i leba jeo i šta znam, ali opet ću biti realan. Ne možeš da kažeš i da jeste, sve i da jeste, ali nije. To je bila žena, bre, u svog muža, bre. Ti nisi bio tu, ti si bio u Nemačkoj zatvoru. Oni se za ruku vode, brate, ulicom. Tako je. Tvoja Kristina zna jako dobro. Kad god je vidim, što meni Mija danas kaže, kad god je vidim, ja je zagrlim, poljubim je. Evo, nek ti kaže Kristina, da li je Mija Baškalović zagrlio i poljubio? Kad god je video. On tebe, dečko, poštuje. Zamolio me to što me zamolio, ja sam rekao, eto, neću, nek mu je laka zemlja. Ja se male Nini izvinjavam, eto, ako sam je uvredio nju ili njenog oca, ali ja sam neko pravo istinu. Žučina čerka srela i rekla mi je da je dečko jedan drugi, ajde da kažem, kriminalac tada u pokušaju. Imao sam loše iskustva s njim u Grčkoj, to je od jednog mog prijatelja sin. I nekako gora kukus je da sada čerka od nekog tamo neprijatelja, ajde da kažem, da se opet vata sa kriminalcima ili krimosima. Bilo mi je žao, više bi voleo da je rekla, ej, završavam fakultet, imam normalnog dečka, udala sam se. Da, bio je neki dinar da kupi nešto sebi. Tako je, ovako. Eto, kao što je bila pre neko veče priča, ti i ja privatno pričali za Miju. Mija, dečko, on bre, gleda svoju decu, pozdravlja te, čak kaže, ako treba doći, ja da ispričam neke stvari, razumeš? Pre neki dan sam prošao, išli smo Šoškiću opet na grob. Da, da. Čudna odluka da se on kao, on je voleo i Železnik iz naši Ljubu i sve da se na Voždovačkom groblju sahrani, bio sam mu na sahrani i moraš da prođeš pored Žučinog groba. Tako je, da. Razumeš? Ja ovako prolazim majkim i kažem, bio si bre džubre masni, a neka ti je laka crna zemlja. Opet. Tako je, da. Da je sad živo, opet bih ga za ono što uradio gađo nekim metkom, ali... Dobro, tu ko ti je oca povredio, da. Razumeš. Ali ja kažem, eto, neću loše reći i bilo je nesporazum oko nas. A bio je pravi neprijatelj. Nije ovo lako karače kao brubru. Ali ja sam čuo da je taj konflikt, ali ipak usuditi se, udariti kiću onakvog čoveka, nije lepo. Neću da pričam mnogo o njemu, da mu dajem na značaju puno, ali kažem, ja se tom detetu izvinjavam što sam morao da kažem neke stvari koje mi leže na srcu, jer je on udario tvog oca kog sam ja mnogo voleo, kao i mogu tako reći. I s kojim sam išao, koji me zvao sine, jeste me udaro i to, ali što? Mislim, ono, i moje tata manijere. Ma ne, da ga udario u tuči pa da shvatimo, nego na kvaru. Moj otac je bio da znaju ljudi jači od mene. Tebi je čovek koji je rekao, čućete se, vidjet će se, pa će ti ispričati neke stvari. Da ne pričam sad to o emisiji, to će mi pričati privatno. Nek moje laka crna zemlja, brate, neka naša deca žive. Bilo je još mnogo tu u braći Jerkovića. Ali tebe na kraju posle taj Banes literac poštovo, na primu. Tako je, on je prvi javio za konflikt, tu i svaka mu čast. Uvek je govorio lepo za mnom. Jako mi je bilo žao kada je prepoznavanje bilo na Košutnjaku, nađen je leš čoveka spaljenog u tepihu. Da, tu je moj kum, treba bude umešan. I kad smo čuli da je Bane soliterac, ja sam prvi, kao čovek koji se tuko s njim na fer. Da. Rekao, baš mi je žao. Jel imali smo taj neki šmek? I kada ti je neko od neprijatelja, oponenata, rivala, mrtav, nekako deo istorije, deo detinstva, deo nečega je otišao. Da, da. Ja sam sa Banetom imao incident, bio je pijan. On je bio s mojim bratom u Seti gore, tržnom centru Kumodaške. Brate, iznevirao me, ja sam iz GPK, iz neke Alfa izvadio Kalašnikov, pa sam prišao, pa sam ga udario, bacio sam ga, ali bio je pijan. Onda smo, pazi koliko to ljudi je bilo. Tako je. Onda moj brat me odvoje, ja odem, pa me, ne da mi đavo mira, ja se vratim, uzem pištolj, vratim se i tu opet, bam, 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 bam. Šta je on vama iskreno rekao za fer tuču sa mnom? Kako je bilo? Znaš kako je bilo? Šta ne? Da sam ga pobedio. Da si ga pobedio i da nije imao kondicije, da znaš. Nije imao kondicije. Da, da. Kaže, možda bi da sam imao kondicije, nisam mogao više da dišem. Oduzeli mi se noge, jednostavno su počeli da mi... Udario sam ga low kickom, sam ga srušio, pa sam mu rekao, ajde ustani. Da, ali kaže, jednostavno su mi noge otkazale i nisam imao više danfa i to je to.
ja znam iz njegovih usta. A ti kažem, ovaj, ti ljudi su tebe poštovali, cenili, bre. Tako je. Znaš, kažem ti... Peđa Glavanja? Taj, a sad ćemo njemu, mislim, Bože, Bočko je Peđa Glavanja. Ja tada, taj policajac, to ga je skoro, kažu, tuko neki iz Parova, tamo kad je bio pričao o Zemuncima, izvadi legitimaciju i pištolj na nas, Vale, koji je živ, možda je prođe pozvedeći. Tako je. Saša, Banec Leterac, kog sam ja izlupio pred toga. I ja, bežimo preko njiva onih dole, tad su još nisu žarali, ovi zidali iz grada ono bili. Bežimo od Trte koji je policajac, vadi službenu legitimaciju i pištolj i puca metak za nama, svi naoruženi. Bane i ja u jednu stranu, Saša i Vale u drugu stranu. Razumeš? Znači, jesam ga udario, jesam otreznio se u onom momentu i kažem ti, jebi ga, znači što policajac, daj beži da nam ne neđe to oružje, razumeš? Pa smo zajedno i posle, sutradan me video na pijaci, prišao mi, izvinuo mi se, oni Selja, znaš Selja, tako se tako sećaš? Je, tako je. Selja i on su bili jako dobri, da li su neki rodi, ili Željko, i, uglavnom nebitno. Prišli mi oni Selja i kaže, prate, izvini, bio sam pijan. Uopšte ta priča za tebe, kažem ti, ta vaša tuča što bila, šta ćemo pričati, mislim o Peđi Glavonji, znaš već, jeste Peđa bio onako nezgrapan, yes, krupan, yes. Da. Ali ga naložili drugi i on skupio malo budaštva. Ja sam došao sa Legijom i onim Mišom Šikijem Popovićem. Da, jeste, da. Bio sam u Eleze Perljanu, jakni skino, a on je rekao, vidi ga kakav je kao Tarzan. Da, da, preseko bio, se Peđa. Da. A on bio je bio, viši od mene, on je bio oko 2 metra. Bio je krupniji od tebe u to vreme, ali je bio netrenirao nego što je prirodno bio. Masa. Da, masa. Ali dobro, šta i on je jedan umro u CZ-u isto, da. Kao i taj Simke pokojni. Tako je, Simke. A znaš da imam i žao mi je, ja se izvinjavam i vama, gledalci, a i režiji, imam slike Nišlije, Žabca, ovoga Simketa, Peđe Glavonje, Miša Amerikanca, da. I ovih u crno-belom koloritu. Tu je bilo i mojih i Hneletovih slika. Slikali smo se svuda po braće Jerkoviće. Neko od njih je oteo nekom fotografu crno-beli aparat. Da. Bilo je dal 32 ili 22 slike, ja ne sećam se. Ali ceo film je iskljocan. Taj je film stručno izvađen iz aparata, aparat je zalivađen za pljeskavicu vamo. Da. I ovaj, te slike postoje kod mene 2-3. Te slike niko nigde ni objavio, ni ti ima. Ne dam i ja ne dam ni ja tenatovi, ni moje, ne dam nikom ovo, ništa. Ne. Autobiografiju što sam tako napisao je. I priložit ću ih i vidjet ću neku emisiju da uradim posvećeno, eto, tim momcima. Mnogi od njih su ušli u sve droge, počeli su da se drogiraju, ali nije vidno promijenjen njihov karakter. Pa... Kao kod ovih novih, kad se nadrogiraju, odmah bi da se biju, da pucaju, silikonušu porod sebe, da rezervišu se pare, da svi znaju da su došli sa Ferarijom. Šta se tu dešava? A, brate, stvarno ne znam šta se dešava. Ovaj, tako je vreme bilo, neko prodavali im, što kaže neki klip što sam video, neka devojčica kaže, moj tata jede šećer na nos, prodavali im šećer, pa oni su onda tako počeli, pa nije da uzmu dobro, pa na kraju završe kao mačak, što kažeš, na primjer. Da, da, overdose. Da, ovaj, bili su neki kompleksi, u to vreme je tih ljudi bilo koji su imali neki kompleksi od nas koji smo imali, znaš. Šta znam, primjer ti i ja, imali smo u to vreme automobile naše. Da. Razumeš? Kupljene našim parama. Naravno. I svi su se čudali maloletno, dakle nama pare za... Pa krademo, ja u kaže, meni otac moj pokojni, došao mi u poslu Krišac, kaže, vidim ja, kaže, zima, snijeg, prođe pored mene neki princ NSU u to vreme. Kaže, dimi, dimi, kad ja vidim ruki za njim, ja trči upale od da ga stigne guvatim ga, kaže, on kupio auto, on klinac, imao 15 tako godina. Tako je, tako znaš je. Da smo imali uvek kola naša, pravili ruki smo pare. Tvoj brat. Da, da. Ali kažem ti, ovaj, i mnogi su imali komplekse od toga što ti kažeš. Urade se, brate, i hoće kao silikonoš, hoće da imitiraju nas koji smo umeli da napravimo. Pričamo malo o CZ-u. Nas su stavljali uvek na maloletno odeljenje. Bukvalno su one nabeđene mangupe čuvali tako što su nas kao izolacioni
ovaj blok stavljali mene uvek na maloletno. Kad god bi pitao šta me stavljate ovde sa maloletnicima, tamo na kraju si Daši neki... Da, da. Pa znaš, brate, mnogi se žale na tebe. A šta se žale? Pa jebi ga, pravi se probleme. Bilduju ovo, ono, jer to je kao neka fama. Kristijan se sklanju od jakih momaka. Ne, nije tako, tebe su sklanjali oni. Znaš kako smo se ti ja streli na hodniku kad si prebio kuvar, nešto ti bio odvratio, pošto mu komandir tu iza leđa misle će ga zaštiti. A ti skočio, a ti ga pehuku ga u sobu i nalupo ga. Sećaš se? I sad Marinović, onaj, ti stojiš ti na hodniku, ja ti priđem iz šetnje išli, bio onaj mečanj. Ti si bio na izvršnom. Da, da. Je li tako? Da. I mi se vraćamo sa šetnje. Pa je gumen imao pijamu na sebi, a ja sam te rekao, daj mu neku trenerku. I ti me zagrliš ovako. Gumen i Bosanac iz Ilijaša. Jeste, viš kako znaš. Ti me zagrliš ovako za obraze i poljubiš me, kaš, isti si otac, majko je tvoje, sjećaš se? A Banđur je bio vodio na šetnje. Da, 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 Banđur legenda. Kad je izmislio kao da mi je pobario ruku, nije mogo da je mrdne. Da, Banđur legenda. Nema šta, u našem kraju je stvarno, bili ste ti sinke koji ste imali mnogo jaku ruku. Sinke po Kruševcu, niko, mi smo za pare obarali ruku, brate, u Braći Jerković ste ti sinke imali stvarno. Da, da. Jake ruke, nema sinke tu Kruševcu, niko nije obarali ruku. Ali jebi ga, eto, završi tamo kako je završio, žao mi je jako. Nažalost, te, ja to zovem loš sport, loše odluke. Kad je došla Gudra u vaš kraj, mnogi su se, ajde ne kažem navukli, ali bavili tim sportom koji je najskuplji, najbrutalniji i najgori po zdravlje. I nastradali su. Idemo malo na reklame pa se vraćamo brzo nazad. Evo nas nazad, ja i on u pauzi, ja i Lepi Branković koji mi je večeras drugi put gost za redom, bio je u petak, sad je ponedeljak, idemo ovom nedeljom snažno, pozivaćemo goste za gostima, on će nam pomoći da dovedemo još neke koji su prosto zaboravljeni, a imaju mnogo toga da nam kažu i da diskutuju ovde sa nama o bajkama, za vas bajke možda, ali o pravim istinama iz podzemlja i van podzemlja i da otvorimo neke karte koje nikad nisu. Ja moram da vam kažem 067-7300-800, nazovite. Ako želite, evo imate dole levo u ćošku, baš tu levo dole. Imate broj koji ovaj, možete da nazovete, da nas pitate, da diskutujete, da bilo šta... Znaš kako, ova emisija možda se zove bajke, a mi ne pričamo bajke, mi pričamo o neke stvari koje se stvarno dešavale. Jer, na primjer, eto, Bane Soliterac koji je, nažalost, mrtav, koju ga je poznao Vale po toj tetovažici, tu kostovom, to ceo Braći Jerković zna, nema ko ne zna za to. Tako je. To se baš pamti. I onda kad ja kažem, oni kažu šta ove laže? Onda, ne znam... frke ove, frke one, pravili probleme, u Luvu Pucnjave, u Mažestiku, u Samijoviće. Kaže, koga si ti, kaže, upucao u životu? Pa? Pa to moguće da tako olako ljudi kažu i poveruju hejtelji i počinju da se pecaju i oni sami mene prozivaju preko ovih javnih mreža. A da te pitam, a šta misliš ti ljudi koji pričaju, koji te tako pitaju koga si ti upucao u životu? Da li su spalili metak u životu? Pa možda negde na svadbi slučajno. Pa ne verujem. Mi se upucao oblak neki, šta? Da. Ne verujem, ni to ne verujem. Jer njima je to jako, znaš, nemaju mude za to, pa je da ti to vao. Oni ne kapiraju da je u naše doba bilo lakše ubiti ili raniti čoveka, nego se potući. Pa tako je, do nekada i tako bilo. Mada smo se mi ono i tukli, pa dobro, nas uvatilo to vreme rata neko, pa je bilo to oružje dostupno svako. Osta je bio samo nastavak one agresije. Tako je, tako. I onih ratova tek na ulici što smo započeli, kada je navrlo ono onoliko oružje i ono, evo, onda se... Znaš kako je bilo, oružje imao svako, pa bilo, imao ga je neko ko nije smijen da ga pipne, nego ga nosio u torbi, razumeš? Znači, bilo svega, ali... bilo je ljudi koji su znali da ga potrebe lepo, znaš. To što tebe mogu da pitaju takve stvari, to, znaš, bajke, nije bajke, tako se emisija zove, ovo što ja pričam s tobom, što ti pričam s nekim ljudima, nisu bajke. Ma da se i videlo, mislim, neke ljude koje će dovodio, primer, šta znam, Acu Bulića, on je potvrdio dečko neke stvari. Osman, za koga su govorili Osman, da me dobro. Tuk od vama. Ma dobro, ja to ne znam. On dečko sam rekao da nije, ja znam i iz priče od ranije da nije, znaš, dete se mu dočekao, mali Cile Divan, momčić, razumeš? Tako. Čuo sam se pre možda 10-15 dana sa njime,
Ono, mislim, Stefan dečko... Stefan je fantastičan. Mnogo, mnogo. Pa i ovo, kažem ti, i moji kumići gore od Piđe, sinovi, oni se isto, znaš, ono, druže i kažu da je mnogo dobar dečkić. I hvala Bogu, naši sinovi, imaš ga i ti, nekako su za 10 nijanse sive dole, da. I što je dobro, zato što mi bi veoma bili nezadovoljni, tužni, razočarani da naši sinovi su, ne daj Bože, krenuli našim stopama. Međutim, postoje mnogi tatini sinovi koji po gradu ozbiljno mafijaju. I koji su, tatini sinovi koji su odavno neki nađeni u šahtu nekom ili u šancu nekom koji su overili. Znaš, moguće to, to ne pratim toga. Te, ali znam ove koji su aktuelni, dobro, da. Da dosta ovaj daju značaja tom angupiranju yes. i to i veoma su aktivni što se tiče problema, što je jako razočarajuće s obzirom da smo i mi uvek i vaspitali ih i govorili im da od kriminala nema vajta. Ništa. I kada navatamo pare, i kada nagomilamo sva bogatstva od kriminala, policija za jedan moment nam to sve oduzme, rasturi, ali ostaju je... posete, paketi, glupo... Na to se više potroši nego na bilo šta. Tako ali je. Drugačije je bilo u naše vrijeme, pa ajde i mogo si nekad nešto da... Ali sad je ta tehnologija toliko napredovala da ja ne savjetujem nikom od omladine da se bavi kriminalom. Hajde razumijem da se pobije na ulici neko, ne da biju jedan drugoga i da se življavaju na slabima, nego da se pobiju. To kapiram, kao što si ti ono išao po gradu, šibo si šta znam. Znači, kažem, da se pobiju, to opravdavam, razumeš? A, ne opravdam ovo življavanje, ja sam tatin sin, me je tata izvuče iz policije i šta znam. Kaži mi, napominješ, šibo, kao što si se ti šibo po gradu. Pa, brate, i što si? Objasni ljudima, pošto oni ne sadaju, kako si ti, šta si išao. Kako je to bilo? Ja čujem za nekoga iz onog kraja, uzmem petoricu momaka, odem tako tamo, je, kažem, ja sam taj, taj. Jeste, da. Hoću da se bijem s tobom. Da, zašto? Da vidimo ko je jači. Tako jeste, tako bilo, ja mogu, ja sam svedok toga da si, primjer, imao... Pera, Perić, problem. Hoću, brate, da idemo, uzmeš svojih pet momaka i kreneš. Dobro, sad to što pričaju tamo neke gluposti, to tebe ne treba tangira uopšte. Ti jako znaš šta si se preživeo, šta si sve prošao. Ajde, i Srbiji, koliko si dobio za šamar? Evo, koliko si za šamar jedan dobio? Pa, 23 godine sam se sudio zbog Majkić Milora. Pa kažem ti, eto ti, i šta, jedno Majkić udario šamar, dobio 5 godina. Ja. I čemu pričamo onda? To je to što hoće, kažeš, tatini i mamini sinovi. Kupio mu tata džipa. A što sam za 100 neviđene droge dobio 14,5 godina? Pa... Je li to neko dobio? Evo, vi ste bili optuživani za drogu, i za prodaju, i za dealing, da. I za sve to. Je li je neko ikada dobio, kao ja, robiju za 100 grama? Pa nije, pa ne, mnogo, mnogo. Ja znam, ja sam, ne znam, pratio sam kod Marića, ono veće kad si bio, i ja mislim da je sutradan ili dan, dva, posle toga si čujem 14,5 godina. Da. Ako jebote li ovaj Marić Maler, jebote, kogod ko njega pogine ili mu se nešto desi i ti dobije robi strašno. Daleko bilo. Rekao sam mu je to privatno kad smo se videli. A čekaj, zašto sam dobio tu? Pa kad si, vi znate da sam ja Kristen. Sve prezirao i da nikad nisam liznuo ni jednu drogu. Nisam cigaru zapalio. Znam, znam, ali ti kažem, zato što si Kristijan Golubović, zato što si... Im smetao mnogo, pa su gledali da te što duže sklonim s ulici, jer nisi im trebao ovde. Razumeš? Pričaju da sam rođenu majku namestio u zatvor, da. Koji su tu mentoli. Policija je stavila moju majku u zatvor da bi ja priznao djelo koje nisam uradio da bi nju izvadio. Ja sam se branio čutanjem i kad sam došao do suđenja, ja sam rekao, s tim nemam veze, moja majka nema veze s tim. Ima jedan od rodbine, izvoli. Jedan od rodbine izlazi i kaže, to je moje, ja sam to radio. Bukvalno ga je sudija izbacio iz sudnice. Tako ide. Pazi, čovjek priznaje delo, to je moja droga. Kristijan nije znao, baba nije znala. To je moje. Rekli su, vajde je bio osuđen za lažno svedočenje. Svedočenje.
A istina živa, njegova droga, njegova drugarica Aleksandrova. Ne, znam, istina. Ta mala da se... Da je, dok su oni tebe dizali vamo, oni su postavili kod tvoje kjeve tu malu da tako uđe je, sa drogom. Tako je, svi su da. I sada kad su nju marnuli, če je to droga? Pa dao mi jedan u crkvi. Ne, dao ti je Kristijan. Dobar scenarijo, dobar scenarijo. Dobar je scenarijo bio, 14,5 godina ni za što. To je super bilo. Da, da. Žuti, dobre vlasti. A da ti kažem, 100 palice po tuđu dupetu ništa, šta to ne boli? No da. Da, i onda godina, dealer, diluje drogu u crkvi, drogira se i on... A čekaj, kad su kamere sve snimili, snimile taj dan, tvoje da. Kapšine, to što nisu snimile, to što su naše kod tebe. Ne, nema ništa, nije bilo. A onda čemu pričamo? Pa čemu pričamo onda? Neki paket je pronađen kod moje majke 21 km od, ili koliko, ja kažem 21 km paradigma ili metaforički. Razumem. Moja majka je bila kod Uradisa. Da. Znam kod hotela Majdan. Da, znam, znam. A ja sam bio u crkvi Svetoga Marka, tu ima sigurno 10 km. Pa ima, da. 7 do 10 km. Da. Kakve ja veze imam? Moja majka nije rekla da je moje, ja nisam priznao da je moje. Nema mog DNK. Nikad niko, sem ove male, kaži da je to njegovo. Pa kako je moglo da bude moje kad ja... Nije ništa rađeno. Ne, lep scenarij, znaš, bilo je, smetaš im vjerovatno na ulici, pa je bilo, daj da ga slonimo. Kako su me ponizili s time da ljudi misle da sam ja narkodiler i da nema mjesta na svetu, na planeti, gdje može da se razmeni droga za pare, nego to mora da se uradi u crkvi. A ja nikada, ja sam bio u najvećim ratovima i sa Voždovcem i sa još nekim ljudima iz Italije, iz Albanije. Nikad u životu jedan metak nisam uneo u crkvi i rekli su moji drugovi, ako te bude neko čekao, čekat će ti ispred crkve, jer znaju da tada si nenaoružan, prilete će ti ispred crkve. Zato što su napravili takav scenarij, smetao si im ovde, pa su računice sklone. Na kraju, tebe ne treba da potešta to za majku. Mislim, to je krenula ta priča, to vidiš, kako jedna, na primjer, u komentarima o našoj emisiji u petak. Kao, jel ti Kristijan dao 100 evra da ideš posle emisije da se... Alo bre, moja čarepa košta je 100 evra bre, košarko jedna bre. Sramota je. I to prljeve da je dan za 100 evra. Mislim, strašno, onda kao lepi na tim bupovi, otkada, mislim, ja nikada u Drajzerovu nisam, jednom sam ušao neko cveće da odnesem pre 15 godina, nikada u životu nisam ušao. Ma dobro, čekaj, ja to kažu, drogirao se i ovo i ono. A ne, hoću da ti kažem... Kakve veze ima, gledamo ljude kakvi su bili na delima i nedelima. Tako je. Pričam za tvoju majku što kažu. To, ne, nadovezujem priču za tvoju majku. I na kraju, Kristijan namestio majku. Zato što je jedan čabarka pa govnar došao, jer ima dosta njih koji njega kao simpatišu. Ko oni što sam isto ih tukao, jel? Pa sve znamo. Znači, sve znamo. Ja nekim ljudima kad kažem kao, ej, jebi ga, priča ono veče s tobom, da je 24 sata preko ljudi, ja bio i video. Ne je spavao, mislim, o čemu pričamo? I ja znam da si spavao tamo kod družine, razumeš? Da si moraš takve prolaze vidiš. Ali ti decu voliš, ti nisi teo da ga poneziš pred decom. Znaš već kako neki ne samo on, nego mnogi, poturaju decu, već, razumemo se ti ja, poturaju decu sa sobom da im ne bi dali pod upetu. Kaži mi, Lepi, došli smo do kraja druge emisije. Kuda vodi ovaj brod? Novo vreme, nove generacije. Mi smo, eto, da kažem, u nekoj blagoj penziji. Želimo da budemo u onoj jačoj penziji, da nam se ne rešavaju te stvari. Pogotovo da ne bude one stare duhove, a i mene kao lava, jer ja smatram da je lav čak i kad spava. Tako je. Brate, ne znam šta ti kažem, ovo je ludo vreme došlo. Daj bar mi našu decu da vas pitamo, da učimo kako treba, a oni će svoje. Ljubiti brat dušu, hvala što si bio moj gost. Nadam se da će ovdje biti još dosta Voždovčana, da kažu ono što imaju da kažu, ono što nisu rekli do sada, a smatraju neki da su bajke, da bi vidjeli ljudi šta mi govorimo ovdje, a to je samo istina. Jer ako lažemo... Vas lažemo i sami sebe, a ko laže samog sebe, onda nije čovjek. Onda je kreten i budala. Vama želim svako dobro, laku noć i od mene i od Lepog svako dobro. Također.
bajke iz podzemlja.